Ako hoćeš da si srećan ceo život. Jesi vima. Pij dobro vino sa starim prijateljima. Da se čuje. Da se čuje. 13. jul. Plantaže. Veliki servis mehanika Limarija Farbanje, Hit Auto, prodajni centar Renault, Nissan i Dačije. Hit Auto, Staro sajmište, Beograd. Najveća nagradna igra slot kazina Aleksandar Beograd poklanjaju 10 automobila marke Chevrolet. Izvlačenje nagrada 18. januara. Firma Ćirinec iz Beograda nudi vam prodaju i servis Škode, povoljne cene i dobru uslugu. Ćirinec, Beograd, Pribojska 44A. Sigurnost i kvalitet japanske tehnologije, gume Toyo, povoljne cene. Distributer i uvoznik AP Sport 3470936. Servisno prodajni centar Chevrolet u centru grada, na Dorćulu u centru Boban, Dunavska 13. Dođite i uverite se u specifičan ambijent našeg restorana, prijatnu muziku i ukus izvrsne srpske kuhinje, gde će naše osoblje učiniti da se potpuno opustite. Srpska brvnara, pravi izbor. U emisiju Stepenicama slave. Moje ime je Miljka Živković. Danas ću vam predstaviti najuspešnije sportiste u 2007. godini. Najbolja sportiskinja je teniserka Jelena Janković. Njene rezultate znamo, ali nismo znali da dobro igra košarku i da meč protiv Serene Williams pamti kao najzanimljiviji. Serenu Williams sam pobedila zadnji put, ja sam je pobedila prvi set sa 6-0, jer to niko nije uradio, ne znam, poslednjih 5-6 godina. Vidjeli smo osmeh na tvojom licu, a ona je lomila reket. Kako si se tada osjećala? Pa ja se osjećala moćno, ali ja uopšte se ne bojim ni jedne protivnice, nebitno da li je ona prva na svetu ili je koji god joj je rang. Ja uvek idem da pobedim i da dam svoj maksimum, tako da ja sam se osjećala super na terenu i bila sam puna samopouzdanje i to me i dovelo do pobede. Njeno najubojitije oružje je bekend. Nesebično je pokazala meni, a i svima onima koji žele da krenu njenim putem. Svi me to pitaju kako ja udaram taj bekend, a ja svima kažem da je to prirodan udarac, da sam ja od malena tako počela da udaram lopticu, mene niko nije naučio sada uzmi ovaj hvat ili ona, ja sam to tako uhvatila kako mi je što se kaže leglo. I tako sam krenula da udaram i sada je jedan od najboljih udaraca sveta. Mislim da je najbolje da svaki igrač izgradi neke svoje udarce, da ne imitiraju drugi igrače, nego da pokušaju da izrade neku svoju igru i svoje udarce. A evo, ja ću vam pokazati kako ja udaram backhand. Stavite na grif. Da. E, i sad uhvatite stav. Je li to dobro? Za uzvrat, Jelena, ja ću tebe naučiti da igraš košarku. Na put ka teniskim zvezdama Jelena je krenula zahvaljujući bratu. Počela sam sa 9,5 godina, sasvim slučajno. Moj brat je prvi krenuo da trenira tenis i ja sam s vremena na vreme dolazila da vidim kako on trenira i kad je on završio svoj čas, ja sam pitala trenera da li mogu i ja da probam malo. Ja sam udarila tu par loptica tu i tamo i on je ne znam kako video da imam da sam talentovana i rekao je da trebam da krenem da treniram, a ja sam ga pitao da nije malo kasno. Zato što su ove druge moje vršnjakinje već krenule da treniraju sa 7, sa 6 godina, a ja sa 9 i po skoro 10. On je rekao, ne, ti si dovoljno talentovana, možeš ti da treneš i ja sam sasvim brzo napredovala i stigla svoje generacije i prekide.
I šta si ispostavila, da si ti u stvari veći talenat od brata? Pa moj brat, na primjer, kad je on trenirao, kad god je, na primjer, takav je trener bio da kad god je on napravio grešku, on ga je terao ili da trči oko terena ili da radi neke skokove, a on to nije hteo da trpi, nije mogao da izdrži. On je rekao, ja vas plaćam da vi mene tu mučite i terate, a ja sam bila onako malo jača i kako god, kad god sam ja nešto pogrešno uradila, ja sam slušala i sve uradila to što mi je trener govorio. Otišla si u kamp Nika Bolitierija. Kako je uopšte, kako se trenira u kampu kod Bolitierija? Pa trenira se dosta naporno. Tamo je, ja sam tamo došla sa 12 godina i ujutru se rano ustaje, maltene kao u vojsci. Treniramo ujutru rano od 7 pa do 9. Pa posle imamo kondiciju, pa onda ručamo, onda popodne imamo još jedno sat i po i to je to. Neophodnu podršku na svakom turniru ova teniserka ima u porodici. Mama Snežana pruža joj sigurnost, samopouzdanje, smirenost, neophodnu za važne poene. Svi su dobri studenti, dobri đaci. Imam jednu radnu, tako da kažem, prošlost koja je vrlo interesantna. Radila sam uvek ono što sam želela. Ja sam inače ekonomista po struci. Marketing mi je specijalnost. Međutim, u to vreme kad sam ja završila fakultet, nije bilo posla u mojoj struci. Tako da sam počela da se bavim modom, bavila se izvesno vreme i onda sam otišla u Ameriku. Pratila sam svoju ćerku u prvim koracima u inostranstvu i evo me sada ovde, pričam sa vama ovde. Ovo je moj grad, tu sam rođena, tu su moja deca rođena. Jelena je omiljena u svakom društvu. Nema nadmenosti i stav super zvezde, iako zvezda jeste. Lagano ide ka cilju, a ume da prošeta i manekenskom pistom. To sve radim iz hobija, ako kad god imam vremena, kad nemam neke mečeve, nemam neke turnire, onda rado pristanem da prošetam modnim pistama i pokažem neke modele tipa Chanel, Escada, Calvin Klein. I meni je to sve zanimljivo, jer mislim da pored tenisa ne trebam da radim nešto i drugo, ne samo tenis. Ja i studiram, igram tenis, nekad idem na modne revije. Nedavno sam dobila istu neku malu ulogicu da odglumim. Tako da, mislim, imaš i tih ambicija? Pa, ja bih volila sve pomalo, ali tenis mi je uvek na prvom mestu. Milioni registrovanih teniserki širom sveta krenule su sa istim ciljem, da stignu među 100 najboljih. Jelena je taj cilj odavno ostvarila i sada ide ka samom vrhu. Moj konačni cilj je da postanem prva na svetu, ali vidjet ćemo kada će to da se desi. I pre nego što stigne do trona, želili smo da njenom teniskom umeću dodamo još jedno, košarkaško. To je kao ti u tenisu, neka veština. Bravo. Novak Đoković je u prethodnoj godini pobedio najbolje tenisere na svetskoj rang listi, Federera i Nadala. U ovoj očekujemo da zauzme njihovo mesto, korak po korak. Počinio da igram tenis, imao sam jedno 4-5 godine i ostala mi je jedna slika onako u pamćenju kada je Sampras dizao pobednički trofej Wimbledona i to mi je ovako ostalo u sećanju i to me je motivisalo da postanem profesionalac. Yeah,
On je već sa 4 godine znao čime će se baviti u budućnosti kada ga je Jelena Genčić usmerila na put koji vodi ka vrhu. Poznatu bivšu teniserku zatekli smo na treningu gde znanje prenosi nekim budućim asovima. Kada smo je pitali za Novaka Đokovića, lice joj se ozarilo, a sećanja naviru. Bilo je to sigurno 10 godina ranije na Kopovniku. Imala sam teniski kamp, bilo je puno dece, početnika, igrača, bilo je i starijih, ali videla sam jednog dečaka koji je 2-3 dana visio na ogradi, formalno visio na ogradi i od ujutru do uveče posmatrao šta smo mi to radili na terenima. Morala sam da priđem jer me zaintrigiralo kako to da jedan malecni no dete toko ima strpljenja da gleda ono što mi radi. Kako se ti zoveš? Ja sam Novak Đoković. Vrlo otresito, pametno mi je odgovorio. Ti se dopada ova igra? Tenis, kako da ne? Jel bi možda hteo da se pridružiš nam? Ja to čekam da me pozovete i da mi kažete. Rekao, dolazim i sad završavamo prepodnevni rad, dođu u 2 sata, pa ću da te primim i ti ćeš biti naš član. Nije bilo 2 sata, bilo je 1:30. Dete, Novak Đoković, je bilo ispred kapije i sa jednom velikom teniskom torbom, kako mi zovemo termobek, skoro većom od njega, imao je 5,5 godina. Dete koje je kasnije, a mene tada, frapiralo znanjem, otresitošću i zrelošću. I prvi njegov kontakt sa loptom je sve nas, mnogi treneri koji su bili tu, pa čak i drugi, početnike i igrače, iznenadilo da malecno dete može tako lepo, tako i snažno da udari. To su bili prvi početci Novaka Đokovića. Novak je prihvatio sve savete trenera. Kako kaže teniske majke Jelene Genčić, i uz naporan rad, veliku upornost, snažnu volju izrastao u šampiona. Želim da radim na nekim stvarima na koje mislim da još imam mesta za napredak i kako bi usavršio svoju igru i onda bio spreman za to prvo mesto na svetu. Ne mogu da kažem da sam očekivao da ću toliko biti uspešan i da ću stići do tog 3. mesta na svetu tom brzinom. Već posle Wimbledona sam u tome uspeo. Ali očigledno sam jako dosta i dobro trenirao i dobar rad se sada isplaćuje. I uvek sam težio ka tome da budem okružen profesionalcima i stručnjacima i uvek sam težio ka tome da usavršim svoju igru. Generalno tenis kao individualan sport je sport mentalne i psihičke sposobnosti, tako da je ta neka razlika između prvih 5-10 igrača na svetu i ostalih u mentalnoj pripremljenosti i sposobnosti da izdrže te duge mečeve i naporne sezone. Sa dodatnim još usavršavanjem, evo ga, ja ga već vidim na tronu svetskog tenisa, vidim ga kao pobednika Wimbledona. Odbojkašice su osvojile srebrnu medalju na evropskom prvenstvu. To odličje unelo je puno radosti u naše domove. Medalja koju je ženska reprezentacija Srbije odbojkaška osvojila na Luksemburgu, najsvežija, sigurno draga jer su još uvek utisci sveži
i želim da je podelim sa vama. U svakom slučaju bilo je teško, evropsko prvenstvo kao i svako prvenstvo. Najiskrenije, strašno smo navijeli. Hvala, hvala. Imam malu čerku koja je rešila da trenira odbojku sad. Ozbiljno? Evo, to je uzačak. Znači, peti razred i bez Ivane, bez ikoga. Da. Mnogo smo zahvalili. Hvala. Evo ove čestitke mnogih Beograđana koji prilaze, čestitaju. Koliko to godi, kazala si mi da veliki broj ljudi je došao, stegao vam ruku, čestitao i poželeo puno sreće. Pa, ovo je prosto neverovatno. Ja stvarno nisam očekivala da je toliko bilo praćena ženski, da je bilo koji sport bio ovako praćen, a što ne ženska odbojka. Ja ne mogu da vam opišem koliko ljudi meni prišlo na semaforu, u kolima, u prodavnici, u kafiću me čašćavaju. Stvarno divan osjećaj i kao na primjer što je ovaj dečko rekao da je njegova ćerka krenula da trenira odbojku zbog nas, to je ono što nam znači i više od medalje. U svetu postoji jedno carstvo, u njemu caruje drugarstvo, u njemu je sve lepo, u njemu je sve nežno, u njemu se sve raduje. Svaka ekipa koja ima ovakve rezultatske uspehe, naravno, pre svega mora bude kvalitetna i da zna da se bavi onim čime se bavi. To je normalna stvar. Međutim, ima zaista veliki, veliki broj kvalitetnih ekipa u svetu, a ne osvajaju svi medalje. Znači, nije presudno. Ono što je presudno, ono što je osnovna snaga ove ekipe, to je upravo nešto što njih međusobno veže. Teško je naći pravu reč, da li je to drugarstvo, da li šta već, ali to je zaista nešto što se vidi na ekranima kad se gleda, mi pogotovo vidimo koji ih vodimo i radimo s njima, jedno veliko zajedništvo, jedno veliko drugarstvo, jedna velika pre svega radost što se bave ovim sportom i to se vrlo lepo vidi na terenu da su one praktično u svakoj situaciji nasmejane, da su u svakoj situaciji sretne što se bave ovim i mislim da je to i njihova osnovna snaga. Selektor Zoran Terzić znao je da odabere pravi tim za velike pobede. Nas je zanimalo. Koje vrline pored igračkih poseduju naše odbojkašice? Vesna Čitaković je od početka, da kažem, od kako je u ovoj reprezentaciji, a pogotovo u posljednjih nekoliko godina kada smo napravili ovu novu, da kažem, selekciju, devojka koja je pravi kapiten, devojka koja je pravi vođa, devojka koja je nezamenljiva jednostavno na toj poziciji, u tom smislu da zaista je takav lider i na takav način se ponaša u terenu i van njega, da ni jedna druga, bez obzira na sve ljudske kvalitete koje posjeduju, ne može da ima tako nešto. I to je sigurno njen najveći kvalitet i ono što je čini pravim kapitenom ove ekipe. Devojka koja nosi dres sa brojem 1, zbog koje su mnoge devojčice počele da treniraju odbojku posle evropskog šampionata, a kreatori žele da vide na modnoj pisti, zove se... Jelena Nikolić, igrač koji po svim svetskim merilima spada u sam vrh ženske odbojke i igrač koji, za kojeg se otimaju sve svetske ekipe, ali jedno takvo dete, što se kaže u duši, derište, ne dete, koje sve nas ume da nasmeje i iznervira koliko ume da bude detinjasta, a opet kad se vidi u terenu, način na koji funkcioniše igra i tako dalje, to je zaista nešto fenomenalno, nešto što vrlo retko može da se viđa na terenu. Maja Ognjenović je tiha, skromna, nenametljiva, ali zadaje velike glavobolje protivničkim trenerima. Proglašena je na posljednjem evropskom prvenstvu za najboljeg tehničara Evrope. Oni koji je gledaju na terenu sigurno imaju jedno razmišljanje o njoj. Mi svi koji radimo imamo sasvim drugo, naravno u nekom drugom smislu. Igrački vrlo dobro znamo koliko je jaka, ali isto tako devojka koja je izuzetno, izuzetno emotivna, na koju utiču strahovito neke stvari van terena i u njemu, koja nažalost neki put još uvek
ne igra onako kako može upravo zbog tih stvari i na neke takve stvari moramo svi naravno i od igrača preko nas stručnog štaba da obratimo pažnju kada je ona u pitanju. Šampioni na raznim poljima, sve najbolji među poljima. Oni su ponos nacije, vole jake protivnike kako bi u bazenu bili što bolji, jači, snažniji. Jednom rečju, vole sve ono što dolikuje pravim šampionima. Za ceo svet će uvek biti tajna. Naša zlata sjajna nikada nam neće biti ni blizu. Ono što je najbitnije to je da imamo ekipu, da imamo ovu generaciju koja je pokazala da je spremna i da zna da uradi velike stvari i to je ono najbitnije. Sada koliko ko da u datom trenutku, to je sad druga stvar, a pokazali smo i to da imamo veliki broj igrača koji mogu da reše utakmice i mislim da je ovaj najveći kvalitet ove generacije to što imamo stvarno odličan tim. Ogromna požutovanost i ogroman motiv i volja za pobedu, koja nama nikada ne dostaje, ali požutovanost i borba, jednostavno svaki put kad uđe u bazen mi dajemo ne 100, nego dajemo 1000% od nas sami. Osim tvojih sjajnih igara i golova koje si postizao u reprezentaciji, da li je još neko zaslužan što si osvajao medalje? Pa, apsolutno. Prvenstveno roditelji, sigurno, koji sam imao uvek ogromnu podršku s njihove strane, porodica, roditelji, sestra i ove poslednje 2-3 godine, u stvari, ove, moja supruga sadašnja. Najbolji su naši vaterpolisti bili u mnogim gradovima Evrope i sveta. Njih će svi pamtiti, a oni ne zaboravljaju. Atinu, Budimpeštu, Kranj, Pert. Šampioni, najbolji na svetu, u vodi, vazduhu i na parketu. Šampioni, na raznim poljima, sve najbolji među poljima. Sve medalje imaju neku svoju posebnu priču, pod posebnim okolnostima su osvajane, pošto imam se tu sreću da su u principu sve zlatne, tako da, kažem, to je svaka priča za sebe. Možda ova posljednja iz Beograda, ona kao još uvijek je najsvežiji utisak, stvarno mnogo, mnogo lep osjećaj, predivan osjećaj, sigurno možda je nečiji dečački san ostvaren i kada u Beograd igrati pred Teponim Taš Majdanom, kad svi pevaju himnu, novu himnu, srpsku himnu, radujete se sa svojim momcima, radujete se sa ljudima sa kojima ste, koje ste do juče gledali kako igraju, vi niste ni počeli da trenirate i onda ste za 10 godina došli sa njim u reprezentaciju, stvarno neviđen osjećaj, možda da ti kažem, najviše utiska i najviše emocije ostavilo na mene ta zlata medalja u Beogradu. Kad se dođe na pobedničko postolje, tad samo postoji radost, ništa drugo, teško da iko razmišlja o tim momentima, o nečemu drugome, sem na tom peharu koji smo uzeli. Osim po zlatnom odličju, kapitan reprezentacije Vlada Vujasinović Montreal pamti i po doživljaju u oči finala. Nisam mogao da zaspem nikako i onda sam bio, mislim, do nekih pola tri da sam bio van hotela, šetao i tako dalje. I onda kad sam se vratio u hotel, sreo sam trenera Petra Porobića koji je šetao po hodniku u hotelu i onda smo zajedno otišli da gledamo igrač više mađarski još jedno pola sata da bi videli kako i šta da igramo, tako eto, to je jedna od, ali mislim to se desilo tada i mislim pre toga i posle toga više nije, mislim, ali eto tako. Iz svakog od prethodno navedenih gradova naši vaterpolisti donosili su zlatna odličja. Ima ih još, sa takmičenja svetske lige, brojnih turnira. A kada bi učestvovali u kvizu na pitanje koliko su do sada osvojili zlatnih, srebrnih i bronzanih medalja, ovako bi odgovorili. Pa ne znam, nisam brojao stvarno medalje, ja ih
osvojen zajedno s mojim kolegama, stavljam na sigurno mesto, pa onda kad budem završio karijeru jednog dana, onda ću da napravim jednu, da kažem, mini trofejnu salu u mojoj kući. Ja nisam, baš sam pričao o tome pre neki dan, nisam siguran da li ima 12, 11, 12 medalja, 13, nisam siguran sad vam kažem sa sigurnošću, ali mislim da je dosta za sada. I zaista, nije bilo lako pitanje, jer sve njihove medalje zahtevaju veliki prostor da se rasporede i tek onda izbroje. Lago bi vas da, kad bi vam rekao da ne brojim. Mislim, meni su ostale još dve medalje, znači svetsko zlato i olimpijsko zlato. Kada bi svoju neku ličnu kolekciju dopunio sa ta dva zlata, bio bi presretan. Sigurno da broji i sigurno da ono, kaže, čuvam ih u riznici, pogotovo ove od prošle godine i od ovih prošle godine koje smo osvojili u seniorskoj reprezentaciji. Naravno, sigurno da tu je jedna velika obaveza da ih i u dalje u budućnosti brojim, tako da evo, trudimo se da što je više moguće, kažem, popunimo još više tu riznicu. Vaterpolisti su primjer od kojih svi zajedno možemo dosta toga da naučimo. Na delu su pokazali koliko dobra organizacija, snaga, promišljenost mogu da doprinesu uspehu, putu do vrha. Da mu je mesto među najboljima dokazao je i plivač Milorad Čavić. On je već počeo pripreme za olimpijske igre. I pogledajte koliko vremena provodi u bazenu. Zahvaljujući ovom momku, ime Srbije ispisano je krupnim slovima na plivačkoj mapi Evrope. On je za nas šampion Milorad Čavić. Amerikanci ga zovu Michael Kavik ili Mike, ali inače u školi mi ovi svi predsednici zovu Milorad. Ne smešno, ali dobro mislim. To što je rođen u Americi mnogo je uticalo na njegovu karijeru, jer je trenirao sa jednim od najboljih američkih trenera, Frankom Salom, koji je vodio reprezentaciju na olimpijskim igrama u Sidneju 2000. godine. Mislim, imamo bolje stručnjake tamo, imamo naš tehnologije, Amerikanci više ono obraćaju pažnju u tehnici i mislim, kod nas imamo dosta DVD-a o plivanju i svi to gledaju i mislim, gledaju šta rade druge treneri i mislim, kako bi, šta bi vam rekao, mislim, ovde je stara škola i mislim, razumijem ih i razumijem da je ono, mislim, mnogo teže ovamo, mislim, termine nisu najbolje, uslove nisu uopšte, mislim, dobre, ali ja se nadam da za ovih sledećih 5 godina će Plivački savez Srbije da uvede neke strane stručnjake da dođu u ovom i da pokažu našim trenerima nešto novo. Zlatnu trku, kaže, još nije isplivao. Očekuje da će to biti na olimpijskim igrama u Pekingu. Realno je da mogu da uzem neku medalju u Pekingu. I to mi je, mislim, to mi je najveći cilj. Vidimo se i naredne nedelje sa željom da ćemo se i u ovoj godini radovati sa našim sportistima.